Volio bih da mi ispričaš kako je bilo živjeti sa Marinom, mislim celog života, ti si postao njen sin. Kako si izgledao, kako se ti pamtiš recimo neke najranije detinjstvo dok si odrastao uz Marinu i kako kasnije pamtiš ono neke stvari koje su ti se dešavale, ti si otvoreno pričao i da u jednom autorskom tekstu koji si pisao za Novu si rekao da si jedno vreme imao problema sa heroinom i Marina je pretpostavljam bila tu za tebe, ona je neko ko ti je pomogao da se iz toga izvučeš. Pa eto, da li možeš da se setiš tih nekih ono važnih životnih momenata koji ti prvo padnu na pamet kad se setiš Marina? Znaš da pamtim lepe stvari u glavu, čak i taj proces izlečenja, Pa je, to je lepa stvar. Mislim, znaš, to je lepa to, stvar izlečenje, da. da, tu pamtim samo lepe stvari, recimo i teksta koji smo pisali i posle, kako smo se spojili, naša komunikacija preko fiksnog telefona dok sam i bio na klinici, pa recimo iz svih tih ružnih situacija ostanu na kraju lepe stvari, da, bare meni. Hvala Bogu što mi je ostalo, kad bi mi ostale one ružne stvari, verovatno bi gajio samo neki bes u sebi, ja onda ne bi voleo ljude, onda bi krivio ljude, onda ne bi mogao da se bavim ovim poslom kojim se bavim. Jer, pre svega, mislim da za ovaj posao, za bilo koji drugi kreativni posao, da sve to mora da nastaje iz ljubavi, a ne iz neke mržnje i besa. Jedno je revolt, to je drugo. Ali šta pamtim? Pa mislim, ne znam, pamtim od tih nekih malih šala i tih nekih humorističnih situacija dok sam i bio, dok je ona ležala na onkologiji, na primer. Jer ona je sve to podnosila, njoj je humor bio glavna ono, linija odbrane. I sve, čak i najgore vesti, smo prihvatali, ona, u stvari ona prihvatala jako realno, ona je bila jako, jako realna žena, okej, to je što je. Ali humor nikad nije gubila. Uvek smo znali da se zapravo sprdamo sa tim stvarima koje su zapravo jako ozbiljne, a mislim da nas to nas brani od, pa brani nas od tuge, brani nas od smrti, brani nas od svega i mislim da nam daje zapravo jača krila da se borimo. Da li bi mogao nešto iz svog detinjstva da ispričaš? Kad si bio baš mali, recimo kad si imao 10-12 godina. Šta je bilo lepo sa mamom? Mislim, to gomila stvari, onako. I to dosta uspomena sad, sad bi samo naviru i naviru uspomene, te baš neke lepe. Pa ispričaj neke kojeg se setiš. Pamtim letovanja, pamtim Kako je putovanja. bilo letovati sa Marinom Tucaković? Pa ona je šef parade. Ona je šef parade. Ona je ta koja je mater familias, ona tu celu porodicu, ona organizuje. Ona je volela je meni da pripremi za put uvek nešto, ona nosi obavezno neke stvari. To je uvek bio recimo jako stresan period sa njim kad treba da putujemo, jer ona napravi tačno spisak, onako slučajno kao pravi neki control freak. U stvari je zbog toga što je brinula meni, pošto sam ja zamlata, tako je stalno govorila da sam zamlata. Ali letovati sa njom je bilo lepota čistog hedonizma zapravo. Ako mogu tako da se izrazim. Kad god smo se izmestili negde van Beograda i budila se komunikacija o nekim drugim temama sa koje prosto su bile zapostavljene malo u njenom svakodnevnom životu, jer ona je uvek užasno puno radila, mislim, i čak i kad se razbolela, ona je radila sve do jednog trenutka dok prosto nije racionalno rešila da to malo redukuje. I o, pa priča o poeziji, pa priča o književnosti, o, aj smem da kažem, zajebancije sa ovima i onima. Nije bilo negativnih momenata. Nije bilo negativnih momenta. Uvek je bilo malo možda nekog stresa zato što je ona uvek brinula za mene, pa slučajno da gde si otišao, zašto ti se ugasio telefon, što mi nisi Kao i svaka javio, mama, kao da. i svaka mama, da. Mislim, kao moja mama. To je što tako je pamtim. I na tome sam je zahvalan što me isaču, što je što me uvek štitila. Od samog sebe.
pre svega. Možeš li da mi ispričaš taj moment kada si otišao na lečenje? Kako je uopšte došlo do tog trenutka? Kako je izgledao tvoj razgovor sa Marinom tada? Pa to je bio proces, to se vuklo dosta dugo. Ja sam bio zavisan od heroina u nekom periodu on and off, dakle, pa, da kažem, par nekih godina. To kupim još iz mladosti. Ali u jednom trenutku nije bilo moguće moje lečenje u kućnim uslovima. Mm-hmm. I ja sam prosto sa mamom, bez mame i bez tate, ja bez njihove podrške nikad to ne bi mogao i naravno stručnog lica svog psihijatra, gde sam prosto, gde je on zapravo predložio, došlo je do tog trenutka gde prosto treba hospitalizacija, gde treba kliničko lečenje, gde meni treba potrebna izolacija uz pravi monitoring, uz stručnu pomoć, kako bi to prebrodio. Mm-hmm. To je bilo nekih 10-15 dana u klinici. Nije bilo puno. Nije bilo puno. Nije bilo puno i nije bilo puno ljudi. Privatna klinika je bila i ja dosta pozitivno gledam na taj period. Mm-hmm. Jer smo nekako... Je li Marina bila uplašena za tebe tada? Pa to je bio baš onako stani pani moment. Ja sam bio uplašen za sebe, psihijatar je tu bio neuplašen, prosto kao pravi savesni lekar. Rekao sad, to se meni desilo sa nekim, to je bila mislim 2016. tako nešto, koliko sam ja tada imao godinu. Dakle, to je bio moment kada ili ćeš levo ili ćeš desno. I sad znali smo da ako se ja ne usudim na to i ako ne budem imao snage, mogao sam jako lako da odem na tu stranu do tačke bez povratka. Ali uz njenu podršku i uz moju neku spremnost, jer ipak sam ja želao to. Bio sam spreman na to. Trajalo je to mesec dana dok ja nisam zaista otišao na kliniku i onda kada sam otišao, to se desilo i eto. Kada si izašao, šta je rekao Marina? Pa pre svega posete nisu bile dozvoljene. Jedina komunikacija sa njim je bila preko fiksnog telefona. To je jedino što možeš da koristiš u klinici i što je meni bilo super da ne koristim ni mobilni telefon, ni laptop. Ponao sam dosta knjiga i fiksni telefon, komunikacija. Smeš samo sa dve osobe da pričam. Mama, izabrao sam mamu i jednog drugara. I sa njima sam pričao. I sad ona mi je užasno falila. Užasno mi je falilo. Da je vidim, njen lik mi je falio, fizički mi je falila. Šta je mogla da kažem? Nije ništa zapravo rekla. Prvo što je uradila, naravno, zagrlila i izljubila me. Ja sam to uradio i to je... Ali je bila je srećna. Ja sam izgledao zdravo jer sam izašao zdrav. To je... Čovjek kad se očisti od svih tih otrova, pogotovo ako je u tom nekom okruženju koje opet brine o tebi, gde nije sama detoksikacija, gde prosto imali smo i vežbe meditacije i postavljen ritam, mora da se spava u 12, ali zapravo i sam taj krug tih ljudi koji se leče od istog problema, koji se leče od iste bolesti koju ti imaš, nekako povezuje i olakšava. Sa tim ljudima naravno nikakav kontakt posle nemaš, ali sam taj kao neki savest u tom trenutku dosta znači. Tako da je to sve pospešilo samo celu tu priču. I nakon toga ste zajedno napisali pesmu. Pa već smo počeli da je radimo dok sam ja bio na klinici. Da. Mm-hmm. Spremala je album Anatac dok je još bila sa Rastom. I bilo je par nekih pesama i to je bila pesma koju je Rasta želao za sebe. Mm-hmm. I Marina i ja smo taj demo najviše voleli. I nikako nismo mogli da je nađemo žicu, nikako. I dok meni nije palo na pamet, da ja moraš, volim te jako, jako si davno izgubila sjaj, gledam te kako se rušiš polako. I tu sam zapeo. I onda smo krenuli da rešavamo celu priču. Posle
ali recimo dva dana nakon izlaska iz klinike smo rešili. Rasta je to čuo, naravno, oduševio se, raspako si pao na dupe, kako to kažem. Snimio i to je bilo to. Mislim da je tek kasnije negde izbacio. On to ne znam tačno ko je kada je objavio pesmu.